I ovog utorka u 18 časova orkestar Ivana Radovanovića vam je poželeo muzičko dobroveče i sigurna sam da ste se već navikli da je to pravo vreme za emisiju, a sad malo mi. Tako je, a sad malo mi. Hvala vam na tome što nas iz nedelje u nedelju gledate. Gledate nas i u repriznim terminima od 23, a vi širom sveta koji se budite kada mi spavamo, vi gledate u 9 ujutru prvu reprizu. Što god da smo pogrešile tokom života, opraštate nam iz nedelje u nedelju jer vam dovodimo sjajne goste. Muzika je fenomenalna, umetnici su vrhunski, pa je tako i večeras. Idemo na kratke reklame, a onda se vraćamo u studiju i pevamo najlepše pesme samo za vas. Evo nas, poštovani gledalci, ponovo u studiju i kao što Vesna na početku emisije reče, ja mislim da zaista ova emisija polako postaje jedna od vaših omiljenih iz prostog razloga što su takvi gosti, što je takva muzika i što zaista vodimo računa da ovaj utorak negde predveče oko 18 časova kada dođete sa svojeg posla ili ne morate u ostalom da radite, možete da uživate tokom celog dana, nekako začinite svoj dan upravo ovom emisijom i pravom muzikom. Tako je, znamo da ih mnogo volite, znamo da se uvek traži karta više za njihove koncerte, njihove nastupe i znamo da nam stalno pišete i kažete kad će biti on gost, kad će biti njegova pesma. Upravo smo Dragana i ja zajedno sa Ivanom i njegovim sjajnim momcima poželjeli da vam ih predstavimo, da vidite koliko su oni zapravo divni. Da su divniji od onog koliko ih volite jer slušaju i pevaju neku sjajnu muziku. Baš kao i prošlog utorka, ja ću malo da uživam, a ti Dragana opet radi. Ja ću raditi sledećeg utorka, obećam. Ne, ne, ne. Meni je stvarno, ne skrivam uopšte kada kažem to zadovoljstvo, zato što sam sigurna ne samo da će biti veće sjajne muzike i sjajnih vokala, možda jednih od najboljih vokala koje trenutno imamo ovde, sjajnih pevača, sjajnih ljudi i volim što ste prijatelji, što će večeras emisija, to sam sigurna, biti spontana, lepa i prijatna. Za to večeras zaduženi Dženan Lončarević i Mirza Selimović. Ja ću aplaudirati jer ću ja i uživati. Hvala puno. Hvala na ti. Sa vama, hvala. Uvijek je neugodno, znaš, ovako. I rekao sam neki dan, baš kad smo snimali emisiju, Dragane, kada toliko me nešto nahvali, da ja svaki put bude neugodno, zacrveni se sam. A dobro, reci samo da li sam, evo, ikada kada sam govorila u nekim najavama, nisam ja baš poznata po tome da mnogo baš ono hvalim ili prehvalim, što bi rekli sad mladi. Ili ja. Da, da. Ja mlađa, prehvalim. Ne, ne, samo vi hvalite, nemojte samo da pričate to. Ne, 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 ali kažem, zaista nikada, čini mi se, nisam u tome preterala. Posebno, evo i večeras. Rekla sam da ste zaista dva sjajna vokala, jedni od najboljih vokala, da apsolutno tamo gde ste se traži ne karta više, mesto više, da prosto ljudi žele da na svojim nekim intimnim proslavama, porodičnim proslavama upravo vide vas, da vi nekako budete i nekako, što Vesna ima običaj da kaže, to je nešto najlepše što može, mislim, jedan umetnik da doživi, da ga neko pozove da mu ulepša neko njegovo intimno privatno slavlje i da baš poželite želi da čuje Dženanovi Mirzin glas. A nećeš verovati, nedavno smo bili u Sarajevu, obojica zajedno svirali na jednoj svadbi i nekako nam je prvo nama bilo divno druženja, bila je i divna svadba i pozdravljamo ovim putem ljude koji su, nećemo ih imenovati, nećemo ih sad, ali bilo nam je onako baš fino. Evo, ne potvrdi. A što se tiče najave, ja moram ti kažem, mi jesmo prijatelji, ali nekako najiskrenije ja Mirzu smatram za mlađeg brata i volim nekako što, ne mogu ja sad da pričam ono naslednik ovo ono, nego volim što imamo tu neku zajedničku priču, zajedničku notu, zajednički taj vrisak na kraju krajeva on i ja. Tako je. A ja volim što Grand Produkcija sve to prepoznaje i što ljudi obožavaju da vas vide u našim emisijama. I ono što je posebno važno za ovu emisiju, nekako se pretvorilo u veče prijatelja. Imali smo Acu Pejević i Sašu Matića koji su privatno jako dobri prijatelji i priredili su nam jedno divno veče, a sada ste nam došli vas dvojica takođe. Tako je. A i ne samo njih dvojica, nego mi zajedno sa njima. Nego i mi. E, to sam htjela da kažem. Upravo je to Saša i rekao. I ne samo nas dvojica. Postoje mnogo pevača koje mi privatno volimo i volimo da slušamo, a to ste vi. E sad, Dragane, ja smo imale želju da vas predstavimo onakvim kakvi vas mi poznajemo. Kada, recimo, Dženane, ja tebe pozovem, a ti nešto u studiju uvežbavaš neku pesmu ili Mirza, s tobom sam u autu, ti slušaš pesmu, da oni čuju šta je to što vi zapravo
privatno slušate? I šta je to što vi slušate na svojim stavljima? Što volite, što, da. Što volite, u čemu uživate? Pa možda da ispunite i neku moju Draganinu želju, što da ne? Zašto ne? Uvijek. Pa mislim, da, tako da je. Orkestar je vrhunski, sjajan. Ja znam da vi ne biste ni pristali da dođete da iza vas ne stoji orkestar kakav je Ivanov, jer znam da ste obojica perfekcionisti, jer sami i svirate i pevate, tako da... A moram da se ubacim da nije bio nikakav problem ni da uopšte dođu u emisiju bez obzira na zauzetost i na obaveze koje imaju, upravo zato što je ovakav koncept i ovakav sastav. Jest. I na tome smo beskreno zahvalni. Da. Hvala što postoji ovakva emisija gde može nešto se peva uživo. Naravno, veliki pozdrav za naše drugare, za orkestar i retki su ovakve emisije, stvarno. Dosta nam je više... A da zvuči dobro to što se otpeva uživo i da se vodi računa. Treba nam to nekako da ljudi osete. Mi se bavimo ovim poslom. Ne razumem ni jedan detalj koji mora se zove playback baš svaki put. Da. Jel ste vi od onih kada jedan drugom dođete na nastup, podignete telefon kada vam se sviđa neka pesma da snimite da to vekoviče? Jel da? Evo je malo prije. Malo prije, evo imamo i dokaz. A jel se čujete? Jel čujete jedan drugog? Jel zovete? To smo pitali i Sašu i Acu. Kada snimate nove pesme, jel zovete jedan drugog? Šta misliš? Jel dobra? On kao je odlična ili nije dobra? Ja moram da ti kažem da, evo, Mirza je... Od samog starta, ja Mirzu znam još od nekog drugog takmičenja. 2012. smo se bili. Tako je, i rekao sam rečenicu onu koju on sad živi. Tada sam rekao da će on biti velika zvezda, da će raditi ono što u stvari i ide lagano korača tim nekim pravim putem. A Mirza do sad nije ni jednu pesmu izbacio da ja nisam čuo. Pa i onaj, na kraju krajeva, onaj demo snimak i krajnji finalni proizvod. Evo sad smo upravo pričali o tome da slušamo neki mix posle zajedno. Tako da, jako mi je drago što je dan danas sve što uradi. Jeste se te 2012. upoznali ili si ga samo ti tada čuo? Ja sam ga čuo u jednoj emisiji u Bosni i on je pevao pesmu Dušo moje. Dušo moje i Nikom je reč. Nikom je reč, da. Baš sam i večeras zabrao da pevam Nikom je reč. Zato što između ostalog i voliš. Tako je, ali prije svega ja moram da kažem da mi je zadovoljstvo i tad bilo i naravno i poznavati danas je biti veliki prijatelj i brat s njim, zato što, znaš, kad na keca nekako, što kaže naš narod, pročitaš čovjeka i vidiš da je dobra duša, da je umjetnička duša. Dobro, to je prepoznavanje, energija, mislim, baš energija. Energija, to bi o tome Braja mogo više da priča, te neke zone, ali u principu, tada sam dobio neke komentare od njega koji su mi baš onako dali vjetar u leđa, značili mnogo. Ipak sam ja tad bio ono čovjek koji se takmiči, koji je bio u tom nekom takmičenju, nisam imao ni jednu svoju pjesmu, a on je tad imao album koji je bio onako bum, jedan veliki Putnička je bila i tad se radilo i veliki koncert Iskenderija je bila. Ja sam tad bio na tom koncertu, sjećam se on dobro. I eto, drago mi je što sad možemo zajedno sjedimo u jednoj ovakvoj emisiji, pjevamo zajedno i da budemo onako jedan drugom. Vjetar u leđa je podrška. I što ste negde, kažem, sada egal, bez obzira na razliku u godinama. Ja moram još ja mogu da pređem. Ne, to jeste, ali kažem, negde ste ono pevački egal, pravac, taj neki koji ste izabrali, taj odnos prema publici. Sličan senzibilitet, jednostavno i energija i, mislim, prijatelji, okruženje koje nas... A kad si dobio savjet, evo recimo, da li si ono stvarno poslušao i trudio se poslušao, ili je to bilo, ma dobro, kao još jedan u nizu savjeta? Nije, zaista. Pogotovo od njega, znaš, ono... Da, ja ću potvrditi, definitivno. Nije to bilo tako, baš i posle smo se čuli, ja sam to ozbiljno shvatio, znaš, kad ti... Kad ti Dženan kaže, šta god da ti treba, nazove me savjet, ovo ono, ja sam često zvao, znaš, nisam ja, evo da, baš nešto stidan bio. Što je potpuno u redu, što je potpuno u redu. Pa da, naravno, mislim. Ali, ono, kad se, da se sad, ja samo želim da vi zapravo shvatite koliko su ova dva momka zaista sjajna, jer kad se, da se ne pretvori ovo sad emisija da jedni drugi, ja tebi Vojvode, ti meni Serdare, ali zaista jeste. Pa jeste tako. Jeste, mislim, ovo je istina što sada govorimo. Kad se odmaknemo od vaših karijera, od toga da ste vrhunski vokali, umetnici, velike zvijezde, priznati, da vas kolege uvažavaju, ljudi vole. Kad se odmaknemo od toga, kada kažeš Dženan i Mirza, svi kažu niko nije toliko pristojan kao njih dvojica. A ja to kažem za njega, kad mi kaže, znaš, ili djevojka ili bilo ko, kažem, jedan od zaista najboljih ljudi koje ja znam, s kojima mogu onako sjesti pričati, ne samo muzici, nego svemu generalno. Ne, a malo je takvi ljudi danas. I pristojni, vaspitani, pristojni. To smo poneli od kuće. Da. To nekako ponese čovjek od kuće. I loše je što se danas te vrijednosti
smatraju kao čudnima, znaš, ono kad prišao vidi ga što je pristojan, ono čudno nešto. Ali znaš kako, Mirza, potpuno je prirodno, ti si kao mlad postao pobednik jednog ogromnog takmičenja. Odmah zatim ti se desila velika popularnost, ti si pevao pred, evo, sa Dženanom, ne znam, Zdravko Čolić je rekao da si sjajan. Bio sam na koncertu Zorice Brunsik. Đorđe, tako je. Imao si čast, nažalost nije više sa nama, ali Đorđe Balašević je o tebi pričao. Nekako je prirodno da se čovek ponese, ali ti nisi. Nije ni on. Znaš kako, normalno je da čoveka u prvi mah, kad mu se desaju neke stvari, malo to ponese. Ali nemoguće je da te nešto promijeni. Jer to znači onda da ti nikad nisi ni bio zapravo takav čovjek, jel, ako ne dozvoliš da te nešto tako, nego samo da ispliva ono što ti zapravo jesi. Tako da mislim da u principu ni novac, ni bilo šta što se desi usputno ne može da promijeni ono bit čega, što je da, zapravo... Da, upravo je Dženan, jeste, kuća je... Kuća je broj jedan. Kuća je osnov, da, kuća je osnov, zaista baza. A od kuće se stvara i nekako kreira muzički ukus, jel tako? Tako je. Od malena kada gledaš, slušaš šta tvoji roditelji slušaju. Da, moja majka je dalmatinka, tako da ovaj brat stari svira i dan danas zna da zapeva. To Žika zna najbolje. Srednji brat, nažalost, više nije sa nama, a i on je svirao bubanj. Otac je imao fin glas, tako da... Zato ste muzička porodica. Da, mama je svirala klavir, da. Koja je bila njena omiljena pesma? Moja ili inače? Ne, njena, mamina pesma, zato što si rekao dalmatinka. Pa mama voli Mišu Kovača mnogo, voli Oliva Dragovića. Ja nisam dalmatinka, ali obožavam Mišu Kovača. Da, ovaj, tako da je to... Jesi je pevao? Ma jesam. Ma gde da? Ima jedan detalj, kada sam snimio, to moram ispričam, ne znam da li sam vama pričao. Uglavnom, Hari Matahari meni napravi pesmu Tako lako i ja sad njoj pustim demo snima koji peva Hari Matahari. A onda se desi aranžman, desi se sve, dođe Hari da me producira, ja sam se trudio da ispoštujem sve što je Hari rekao, pa sam onda otpevao slično Hariju. Ja sad dođem mami i rekao, evo slušaj, sad gotova pesma, čuješ, kada je to ti divna pesma, kada ćeš ti otpevati sine u pesmu? Pa majko, ja sam pevao, nisi ovo ti, Hari ima mnogo ljepši glas od tebe. E tako da, eto. To je to, moja. Dobro, a Mirza, ti si isto, pretpostavljam, sa roditeljima ono, od malena krenuo, jer si nekako odmah, Bosna je nekako Bosna, Merak, Sevdah. Behar, Sevdah. Nekako se očekuje da to bude ta vrsta muzike, ali ti si... Ali ja sam malo više ovamo ka Vojvodini uvijek išao, Đole Balašević ili tipa, ne znam, Miladina Šobića sam dosta slušao, Atomsko sklonište, ne znam sad, Bijelo dugme, Hari Matahari, Zdravko Čolić. Te neke grupe Indekse ili neke te grupe u Sarajevsku popro školu koja je na mene možda najviše utjecaja ostavila, naravno uz Đoleta Balaševića, neprevaziđenog. Eto, to je meni bilo onako, kako bi rekao, nešto što mi je... Vodilja. Sam prvo čuo vodilja kroz život i kroz ono čime bi želio posle da se bavim. I možda je to... Pa dobro, i držiš se toga, i držiš se tog pravca. Koliko mogu je. Ne, pa dobro, ne koliko možeš, zaista možeš mnogo. I držiš se i daješ sve od sebe. I takvi su i rezultati u krajnjoj liniji. Držiš se tog pravca, ne šetaš mnogo, ali naravno nije ti strano bilo, sećam se u mnogim emisijama kojima si bio kod mene, da pevaš upravo Sevdah i muziku s kojoj si sigurno rastao i slušao. Pa to zapravo odlikuje pravog pevača, da može da peva sve. Muziku isključivo dijelim na dobru i lošu. U svakom žanru ima kvaliteta i malo manje kvalitetnih stvari, tako da... Jel bi rekao sad koja je loša muzika? Nije on, pa viš da je rekao malo manje kvalitetne muzike, tako da nećete. Neće, da. Nije rekao loša. Isto, ništa manje ni Šabana Šaulića nisam volio i volim i danas dan. I Tom Zdravkovića i Harisa Džinovića. Tako da, mislim, isto me pogodi. Znaš, i kad čujem Stanicu Podlugove i kad čujem, ne znam, od Šabana neku staru pjesmu Na njenom vjenčanju ili Kralj Bojena ili tako nešto. Tako da istu emociju osjetim jer je muzika upravo suština cijele priče. A sad, da li je to svirala harmonika ili malo rifovi neki, to je manje više nevažno. Dobro, pričat ćemo naravno o vašim ukusima, ali mislim da je nekako vreme da veče otvorimo, recimo, Mirza sa jednom tvojom omiljenom pesmom. Ne tvojom, nego nekom, da, jednom od tih koje voliš da slušaš i koje slušaš, recimo ovu koju ćeš nam sad otpevati, kad slušaš, kad voliš? Jer dok voziš auto, dok se tuširaš, kad si negde tužan, setan ili kada ti je lepo u životu? U zadnje vrijeme nešto puno i ne slušam. Počeo sam nešto strano da slušam, šta mi, ali inače sam mnogo slušao i Kevo Mantena i Harija Mataharija i volim, naravno, i kad čujem na radiju, ja to odvrnem do kraja. A jedna od tih pjesama je Strah me da te volim i uvijek mi nekako budi neko lijepo sjećanje, neku sjetu. Znaš ti da kad ja čujem Strah me da te volim, ja prvo pomislim na tebe, pa tad na Harija. Nekako sam je prisvojila da si mi ti Strah me da te volim. Jesi, uopšte... A i ne, nego način na koji je donosiš je nekako sad si mi... I to mi.
Da. Tako da, hoćemo njegov da čujemo. Jedan i drugi smo učili od Harija. Harije je neprevaziđen, pozdravljamo ga ovom prilikom. Pošto ne želim da, naravno, Harije je Harije. Ne, šalimo se, Harija poznajemo vrlo dobro bojca i Harije je jedan od najboljih, ako ne najbolji. Tako da, eto, ova pjesma, evo, za Harija i za vas dvije. I za nas dve, ajde. Hvala ti puno. Strah me da te volim i orkestar Ivana Radovanovića Mirza će vas raznežiti šta da vam radim. Možemo ovako sjedeći? Može. Može, kako god se. Daleko od mene postojiš u postelji nekoj. Budiš se i kradeš od sna malo moga mirisa. Bog nam je svjedok, beskrajno smo se voljeli. Nek život nam sudi, što smo ljubav ubili, jedno drugo kaznili. Što smo ljubav ubili, jedno drugo kaznili. Strah me da te volim, kao nekada. Još ova duša tebi pripada. Strah me da te volim kao nekada. Hiljadu tuga, sreća nikada. Bio i zdrav. I stalno ovako pevao. Stalno, koliko je ovo divno. Reci mi, kad ovako zapevaš, ja znam da si ti imao prilike da pevaš sa Harijem i da ste jedan stajali rame uz rame na sceni u Grandu i na... I pjesmu i radiju. Tako je, i na tim vašim privatnim... A šta on kaže tako? Jel mu vidiš po izrazu lica da mu je drago što neko toliko divno peva njegove pesme? Pa, drago mi je zaista bilo. Mi smo se čuli kada je takmičenje trajalo. Ja sam pjevao Azru i ovaj... I on je mene nazvao posle toga i kaže, e, Boga mi si je, kaže, otpjevo, bolje od mene, kaže, pa nije to moguće da sam otpjevo. To ne moguće. Kaže, ja sada mogu u studiju, ja bi to najmalo na taj način, ali zaista, mislim, ti komentari koje sam dobio tad od njega su mi bili svemir i nevjerovatno nešto i veliko zadovoljstvo. Tako da, mislim, šta može da ti... Pa ništa, nema tu priče. I onda posle smo, naravno, čuli se, ostvarili smo saradnju, radio je na mom albumu tu pjesmu. Radio i tako lako, evo, Džena ne bi spomenuo. Mislim da je Harry radio većinu svojih pjesama muziku.
sa pecikozom. Tako da Hari je onako jedan pretalentovan čovjek, zaista. Tako, i ono što njega krasi je to što on nikada ne pristaje da peva na playback. Nema šanse. Yes. Dolazi u emisiji i peva isključivo uživo, nema šanse da peva na playback. To ne postoji. Što bi rekao, što ćemo sad? Da. Ajde, izlazimo tamo da glumimo. Pa jest. Dženane, šta ti slušaš? Ja slušam, privatno. Ako pričam... Ovako, sediš sada u dnevnom boravku u i ujutru kad ustaneš, šta slušaš? Pa ujutru slušam radio. Dobro. I poslušam ipak vesti. Što se tiče toga, ali stvarno slušam... Poslušam radio. Ipak vesti. Ovo je dobro rečeno, iskreno. Ali hoćeš da kažeš da muziku slušaš isključivo u kolima, kad si sam, na primjer? Složit će se mi za mi. Najviše vremena provedemo tu nekako sami sa sobom. Ja kad vozim... Odlutam negde, ali... E, a slušaš drugačiju muziku kad je neko s tobom u kolima i kad si sam? Ne, uvek slušam istu muziku, čak me i kritiku izvog toga. Da. Mislim, tu nek taj neki pravo. Koja je to muzika? Koja je to ujutru? Šta te ujutru radi, što bi rekli? Ja, kada se probudim, onako kad krenem ujutru, kad krenem negde auto, onda volim da slušam neke balade, neke strane i tako. Moj čovek. Da, dok se ne razbudim, a onda kad negde krenem neki dalji put, onda slušam neki dobar rock'n'roll. Rock'n'roll? Da, neki strani rock'n'roll. Malo sam ja više nešto na tome i odrasto. Malo se to čuje i u našim, to jest u live nastupima, uživo nastupima kada sviram sa svojim bendom. Nekako smo, recimo Marko, basista i ja smo nekako malo više skrenuli sa, to jest na tom smo putu, volim što smo na tom, ali primjenimo to i u ovoj nekoj muzici koju sviramo na svirkama. To je rock'n'roll. Da. Jel postoji neki tvoj nastup gde ne koketiraš sa publikom u smislu, mislim, to svaki pevač mora da radi, kao i mi, kada pravimo neku emisiju, ne pravimo i uvek po našim željama, kao što je recimo večeras, nego nekad si prinuđen da pozoveš u goste i ljude koje možda toliko ne ceniš, ali ih vole ljudi. Ali s druge strane, tako i ti, pevaš pesme koje verovatno nisu tvoja šoljica čaja, ali ih volimo mi, pa onda moraš. To moramo. A da li postoji ova druga stvar? Eto. 100%. Uvek. Znači, ja uvek ubacim neku pesmu koju, recimo, publika apsolutno ili ne zna, ili zna njih 3%. Ali je nama, recimo, za sviranje dobra. Da, imamo tu neku energiju. Dobijete, da, energiju. Da, onda nas to nešto, ne znam. Mi smo jedno vreme svirali na jednom od splavova. Svirali smo Toto. Grupu Toto. Da. Tako da, svirali smo jednu pesmu koja je onako multipopularna, ali naravno ljudi na ovim prostorima nešto specijalno ne znaju. Ali smo mi svirali tu jednu pesmu. All the line, pretpostavljam. To je kao kad se sportista zagreva. Tu otviraš nešto svoje, zagreš nešto. Da, nekako mi to bude. Dobro, ali to se prenese i na publiku, čak i ako ne znaš koliko puta. Učili su, ja mislim, posle 32. puta su učili. To su taj refren pevali s nama. Da, da. Dobro. Ali sam primijetio, recimo, izvini, na nastupima, bio sam sad i kod Dženana baš na portu, i na mojim nastupima, što ne moramo toliko baš da, znaš, da se, ne mogu reći da dvoravamo, ali da toliko možda budemo ono što nismo. Tako komercijalno da izlaziš u susret, da. Pa dobro, zato što ljudi znaju, mislim, kada dolaze na vaš koncert, šta mogu da očekaju, izabrali su da budu tu. Ali se vraćaju se neki bendovi, vraćaju se te neke žive svirke, vraćaju se neke pjesme koje su se, kako bi rekao, povampirile, neke Merlinove pjesme, neke pjesme koje su onako se svirale, ne znam, 90. ili 80. godina, se pomalo vraćaju i postaju hitovi, iako prije nisu bili možda toliki hitovi, možda ja to nisam mogao ni da zapamtim da li su bili. Ali u principu ne moramo toliko baš ono sad da idemo. Da, ali upravo je Dragana, upravo je kada port bude pun, kad ste vas dvojica, to su ljudi koji žele da slušaju baš to što vi pevate. Tako je. Mislim da vidite da osete ono što radite, kako radite, što volite u krajnji liniji. Na kraju krajeva negde su čuli pa su došli. Tako je. A ne verujem da su negde čuli. To su ljudi koji stalno dolaze. Uvijek ima jedan dio ljudi koji, znaš, onaj... Već prepoznaješ, da. Ima njih 10% koji su izašli samo čiste reda radi tu. Zato što se tu izlazi. Moguće da. Ili ih je poveo neko ko je tu već 100. put, pa ako hajde moraš da vidiš kako to izgleda u Beogradu. Ili zbog žena. Dobro, ali ima i oni koje već prepoznajete, koji onako redno dolaze. Pa da, pa nas već duže sad po Beogradu sa Coca-Colom i sa ovim ostalim pićima. Piše Mirza na stanju, na stanju. Džena na stanju. Tako da, redi. Ali nam je drago, mislim, meni, ja ću reći, meni je jako drago kada nastupam u Beogradu, jer Beograd ima neku svoju čaroliju. Sva ta publika koja dolazi na naše nastupe, malo nekako daje nam to. A prvi izbor tvoje pesme je koji?
kad slušate tu pesmu? Ja se sad dvoumim šta da radim. Meni su jako problem tekstovi. Starim izgleda. Slobodno možeš da čitaš ako imaš pomagalo. Hvala ti, pripremio sam. Emocija je bitna. Uopšte nije bitna. Sad razmišljam da li da pevam pesmu koju ja onako privatno jako volim ili da pevam pesmu koju isto tako baš mnogo volim iz jednog razloga što sam je čuo opet, kažem, prvi. Čuo sam jednog trenutka kad je nastala, to jest kad su autori napisali muziku, to jest muzika je nastala prva, Sale Tropiko je pisao muziku, Braja je pisao tekst i čuo sam je kad mi je Mirza pustio, to je Mirzina pesma. Pa mislim da ću nju, ajde. Ajmo, boliš me. Mirza, Golub. Ali ne znam tekst, znam melodiju. Slobodno možeš, slobodno možeš. Tako da ćemo ovo pišemo, ajde opravljati ćemo ti ovo. Hvala ti. Bitna je emocija. Ti možeš tu iza da šapućeš, ako zapne ko tekst. Nema snage da te vidim, nemam volje da te čujem, voliš me, voliš kao niko prije. Pa te volim, pa te kunem, da te izviše ne umjem, trebaš mi da mi jednom budeš sve. Stegni u trenutku moju budu lutku, da me duša zaboli. Da me smasi, gdje se tuga ova gasi, voliš me, voliš kao niko prije. Pa te volim, pa te kunem, da te izbišem, da umjem, trebaš mi, da mi jednom budeš sve. Stegni u trenutku moju ludu lutku, da me duša zaboli. Sanjam tebe, spavam s njom, đavo zna, gdje mi duša, gdje mi dom. Strah me da ti ruke dam, ako dam, ja te više ne puštam. Izvinite, ali ja mislim da ni Dragana više ne može da radi, tako da ćemo mi da uživamo, a radite vas dvojice. Da, ako mi ne radite, da, mi uživamo i sa vama. A mi preuživamo. Ovo je stvarno neverovatno. Ovo je stvarno fascinantno. Biramo ove naše pesme, se ukopamo, mi inače imamo te neke intonacije koje nisu normalne baš za sedenje. Vidim, ja ne mogu tercu da pijam, ovdje je mnogo svoko. Da, videla sam da si par puta odustajao. Sam htjela te pitam, izvini, gde je ovo? Gde je ovo? Šta je ovo? Vidim, mnogo je gore. Ja se na ovim visinama lome, pucaju stakla i sve ostalo? Na ovim visinama padaju... Dobro, da, padaju. Ali ovo je strašno. Padaju, dovoljno. Ja mislim da je u stvari sedeći i jača emocija,
ali jako je teško pevati. Jako teže, lakše je nekako. Pritisneš dijafragmu i onda treba da... U to odnosno se vidi da ste vrhunski pevač. Pa dobro, ali je nekako šmekerski uživanje, pretpostavljam i na tim nekim privatnim slavljima, baš onim intimnim, na te mislim gde nema sad ono ozvučenje, pa muzika i ne znam koliko... Ima svoju čar, šmekerska stolica. E to, negde, tad je svima, tad je divno i onima koji slušaju, i onima koji ne znaju da pevaju, i vama koji znate da pevate. Tada negde baš ono doživljavate apsolutno svaki stih, svaku pesmu, svaku notu. Tako u stvari nas dožive i oni ljudi koji sede preko puta nas ili nas slušaju. Najbolje je nekako, ja sam x primjera imao da ljudi najviše vole taj najintimniji deo kome ti pričaš, gitara ili neka harmonika ili tako nešto. Onako, da čuju... Dah, na kraju kraja. Pamtiš li neko takvo veče koje ti je baš nezaboravno? Ja pamtim, ja moram pričati o tom detalju iz više razloga. Jedan je zato što su svi oni ljudi koji su slušali to o čemu ću sada pričati, reagovali jako lepo, a to je u stvari onaj deo kada smo bili zatvoreni, kada ništa nije radilo i kada sam ja nedeljom svirao u 20:33 na Facebooku i na Instagramu i Mirza je to radio. Ja sam u 20:34. Kada smo svirali svim tim ljudima koji su, koji možda nikada nisu bili na našim nastupima, pa onda nešto požele, pa ne stignem da pročitam, pa odsviram neku pesmu koju oni požele. A imali smo i tih. Ja sam ti rekla, ja sam bila na tvojim nastupima, ja sam ti to javno rekla kad si bio u emisiji Nikad nije kasno, da su to meni bili najlepši trenuci u tim našim karantinima i u toj zatvorenosti, pa ono vratim onda. Da. Ne slušam baš u 20:33, ali vratim tamo negde pa pustim onako i to je stvarno. Ali stvarno onako, baš s puno ljubavi, s puno duše. Mislim, to je bilo iskreno. Ja ne samo da sam bila, ja sam dušu ostavila na njihovim nastupima. Dženan zna kad ja krenem da padam tamo od sreće kad peva neku divnu pesmu. Tako da je ovaj... Kad su te balade teže? Kad se počinje veče ili pred zoru? Odnosno pred kraj? Uvek pred kraj. Meni uvek pred kraj. Znači, ja taj neki zadnji deo tog nastupa, kada već planiram da završim, tih neki 20 minuta ili pola sata ostavim za to nešto. Što je onako emotivno, što ljudi vole, što volim i ja. Neke pesme koje... A i najteže za pevanje, u krajnjoj liniji, jeste. Ali smo tada postigli radnu temperaturu, tako da možemo da pevamo i najbolje reaguju ljudi. U stvari, to je onaj moment... Pajrunt. Da, to je onaj moment kad kažu nemoj sad prekidati, sad je najbolje. Znaš, mi smo i celu noć nešto lomili, oni pili, lumpovali, igrali, ali sve je to super. Za onih 20 minuta ne može se porediti, verujte mi. Da, pa to je emocija. Pogotovo neke mesta gde, recimo Mirza i ja imamo stvarno nekih zajedničkih mesta gde sviramo. Ne nekih, nego su većina ista. Ali recimo u Novom Sadu, znam i njemu isto da se dešava. Novosađani su teški na bisu, ali nama se to dešava tamo redovno. Ali redovno. Da, te vraćaju 100 puta. Da, stvarno. Da, nezaboravne svirke, zaista. A apropo ovog što si rekla, kad je teže, najteže je kad te pjesme, kad čovjek proživi. Kad ih je proživio, kada se pronađe u njima. Mislim da je tim ljudima najteže. 100%. U suštini, da li su sad na početku ili na kraju, ali ipak taj fajrunt ima svoju čast. Kad te vrate par puta, pa to mislim... I posebno ako ima meru. Negde čini mi se da je to negde već imate iskustva i možete da prepoznate. A tu znamo mi da napravimo. Da, tačno kraj. A kad je reč o vašim privatnim nekim sedeljkama, žurkama, slavljima koje imate u krugu svojih porodica i sa svojim prijateljima, je li vam teže da tad pevate te neke omiljene pesme ili ste tad skroz opušteni i nema veze i da... Ja sam tad skroz miran i opušten. Mada sam i na bini, mislim, prilično. Ne mogu reći da... Ne, znam da jeste, ali opet imaš neku vrstu odgovornosti na bini. Pretpostavljam da to u tim nekim privatnim situacijama, kada pevaš devojci ili kada pevaš kumu, bratu, sestri, je nekako drugačije. Meni je uvijek bilo, meni je gore kad sam kući, znaš, ja sam uvijek bio nekako povučen i stidan i nisam, kad roditelj odu, onda ja spojim sebi tamo pjevam. Nisam nikad, bojao sam se kritike, znaš, bojao sam se šta će raš, otac, sreć, majka, ovo, ono. I sestra mi je inače takva i ona je jako talentovana i ona se isto boji moje kritike. Sad to ide tako s koljena na koljeno. Ali u principu, najgore mi je bilo, a najsretniji sam bio kad oni odu
kad nema niko kući, kad sam ja sam, onda ja uzmem gitaru, sviram, pjevam, znači imam sebi karaoke tamo i to. I tu sam najviše onako naučio ispreko. Jesi tada zamišljao ovo danas? Da biti ovdje gdje si? Pa nisam. I što sam stariji i što vrijeme prolazi, mislim, stariji. Što sazrijevam onako, mogu reći da mi je sve više volim ovaj posao i sve sam opušteniji na bini. Dženan je tu već prošlo davno. Dobro, samopoznanje je potpuno logična stvar kada vidiš reakciju na to što radiš. I sigurniji, kako bih rekao, u to što radim i sigurniji da želim to da radim i time da se bavim i da je to ono prava stvar. Pa ne daj Bože, mislim, sa ovakvim talentom i sa tim da promeniš profesiju. A kako, mene to sad zanima, kako tako bio si, kritika je nešto što te plašilo, naročito od bližih, recimo od roditelja, kako si onda stegao srce da se pojaviš na audiciji? Pa nema pojma. Upravo sam dobio odobrenje, odobravanje, kako bih rekao. Pitao sam oca, šta misliš ti da se ja prijavim? Tad sam dobio ono vjetar u leđa, naravno treba, idemo zajedno, išmo u Šabac, sjećam se. Na audiciju, ja sam to čekao, znači 5 sati je tamo to se čekalo. Kad sam izašao pred Popovića, pjevao sam nikom ne reći, naravno, i tad ima taj snimak negdje na YouTube-u. I ja kažem njemu, kažem Popoviću, rekao, a Matrica, ne kaže, prvo te čujemo kako pjevaš. Jer sam ja bio siguran da ću ja tu pjesmu dobro otpjevat, jer sam dobio već od njega approve, što bi rekli. Ja sam krenuo da pjevam, nikoliko želim te, kažem, stani, i odmah mi pustio Matricu. Bilo mu jasno. Tako da je meni ta godina bila zaista onako prekretnica neka. Ta 2014. je bila prekretnica kad sam pobjedio i 2016. kad mi se desila pjesma Imaš me, od Baneta Opačića kad je pisao. Ta pjesma je zaista napravila onako jedan preokret i gurnula me, kako bih rekao, kroz neka vrata regiona onako i otvorila mi vrate regiona, tako da kažem, da se pravilnije izrazim. Kada sam počeo onda da radim Makedoniju, Srbiju i Crnu Goru, što do tada nije bio slučaj. Tako da, eto, ta pjesma, mogu samo da, nikad ne mogu dovoljno da se zahvalim Banetu za tu pjesmu Sve na svoje dođe i Bane, hvala ti puno. Hvala, jeste sjajni, divni Bane. A Dragane, ja nikada neću moći da ti se dovoljno zahvalim ako, na primjer, sad ne otpevaš nikome ni reći. Da. Znao sam. I treba da je otpevam. E, kada ovo što si sada izabrao i što ćeš pevati, kada ovo pevaš? Pa baš će nam pevati nikome ni reći. Što mi ne znamo, molim? Nikome ni reći. A nikome ni reći, da. Ni reći, tako. To je, ja mislim, njegova lična karta, on će se složiti sa mnom, je li tako? Ja mislim da jest. Tako da, evo, on je pevao moju, voliš me i ja ću sad otpjevat. Aj, pola. Što bi rekla Dženanova mama, nema tu razlike. Koliko želim te, toliko nemam te. I svaki korak s njom, kad tebi vrati me. Nikome ni reč, kad potom nemo po. Da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Nikome. Nisam bio tvoj. I šta nam ostaje od ove ljubavi, kad ono najlepše nismo doživjeli. Nikome ni reć, kad potom nemo bol. Da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Ne bi mi osvanulo.
nisam bio ja, samo laku noć. Poželi mi za kraj. Toliko lepo da sad su nam napravili jedan problem. Ovako jedno emotivno veče, ne znam da ćemo moći da ponovimo sljedećeg utorka i onog tamo i onog tamo. Neće hteti ljudi da nam dolaze. Sada morat ćemo... Sljedeće nedelje nemamo da pričam, ali možemo probati. Ja ću biti na ovoj. Odbiće nas, niko neće hteti da peva. Koliko je ovo savršeno, stvarno. Hvala puno. Ne znam da li je početak ili kraj, ali je emocija ista i predivno. I ono što me zanima, sad ste već ozbiljne zvezde obojica i diktirate nekako i trend i tempo, kako ćete pevati, šta ćete pevati, ali bilo ljudi koji su vas ubeđivali da ne treba možda to da se peva, da treba se peva nešto drugo što je popularnije, modernije, ne, treba da snimiš tu pesmu. Pa normalno da je bilo. Bilo, je li da? Normalno. Uvek ima ti koji pokušavaju da, da naprave cirkus od onoga što je institucija. Evo, najiskrenije, mislim da nisam pametniju stvar rekao. Dugo na televiziji. Da, ali generalno, ja sam nekako, družim se sa stvarno dosta ljudi sa estrade. Naslušao sam se savjeta, što onako savjeta namjenski, što savjeta onako u društvu. Pa jednom je Milan Đurđević, veliki Milan Đurđević iz Neverni beba, rekao, nemoj nikad u životu, ali nikad u životu da te vodi trend i trenutak da snimiš pesmu. Ja se držim toga. To sam i rekao i Mirzi i on to sam i zna. I definitivno, ja sad mogu na prste jedne ruke, čast svima, ali stvarno, mislim, na prste jedne ruke nabrojati ljude koji su ostali u ovom nekom pravcu u kom jesmo Mirza i ja. Da smo na kraju krajeva i Mirza i ja učili od najboljih, od Harima Taharija, od Kerbera, od Zdravka Čolića, od Dina Merlina. I drago mi je što se na kraju krajeva muzika nekako baš kristališe. I što postoji taj neki pravac kom jesmo mi, postojimo mi da možemo narodu koji nas voli pevati i ovo, pevati nešto drugo što jeste pravo. Ali nije uvijek bilo tako, ali tako, Mirza, i Dženana i Mirza? U jedno vrijeme pop muzika je gotovo nestala. Potpuno. Pa zato i kažem, mogu prsti jedne ruke nabrojati ljude koji su ostali u tom pravcu. Svi su nešto pokušavali sa nekim nešto malo ovo, malo ono, malo... Malo širi piškira. Ja nemam ništa, naravno, moram se ogradim, nemam ništa protiv nikakvog novog pravca. Iz raznih razloga su ljudi to radili. Jasno, ali sve je to nešto što je zanimljivo. Trenutno i kratko. Neće mi niko zamjeriti, ali stvarno od kratko. Sad, ova pesma koju je Mirza pevao, moram još jedan put samo da kažem, pevali su i mnogi, stvarno čast svima. Da, to je moja pesma prva koju sam snimio. Čekala se, u stvari, posle svega onoga što su ljudi skontrali da postoji neki Dženana, nešto tamo peva uživo, nije ni važno, i čekao se ta nešto. Šta će se sad desiti? Jelena Trifunović je napisala ovaj sjajni tekst, Kiki Lesandrić je pravio muziku, i to je pesma koja, sedme, ja mislim, 2007. Evo, traje koliko to već godina. Tako je. I popularna je i kvalitetna kao i 2007. Na zemajskoj kugli ne peva onako kako treba kao Mirza. Najiskrenije. Ja sam je otpevao u studiju i pevam je jako slično sa ovom, ali stvarno. Nije ovo sad nešto da ja moram javno, ali stvarno. Mirza, s ove visine te koje sreo si se sa njim. Ne, ali to je sjajno kada dođete u situaciju, a evo sada ste u toj situaciji, da zaista niste prinuđeni da pravite kompromise i da uživate u tome što radite. Stvarno uživamo u svemu ovom. To je onako neka životna nagrada, zaista i Božija nagrada. Kako je to lepo. Božija nagrada da si ti stvarno u situaciji da ne moraš nešto da radiš, nego samo radiš ono što želiš, snimaš ono što želiš, što voliš i od toga živiš. Pa to kažem, mislim, ono baš... Ja kažem malo pre to, ja jako volim naš posao, ali nismo uvek u situaciji da ugostimo ljude koje cenimo. A ti si u situaciji da pevaš ono što voliš, ne moraš da pevaš ono što ne želiš, i tu je negde razlika. Jer se za vas pišu pesme namenski, autori vas zovu i kažu, je, napisali smo pesmu za tebe, ili vi čujete neko i prepoznate da je to vaša šoljica čaja? Što se mene tiče, ima i jedan drugi smisla. Ima, da je kod Mirze tako. Ja, uglavnom, kada zovem autora, zovem ga da mi piše namjenski. Iako nije bilo strano, recimo, Mjesto zločina i oca pisao
Nije pisao za mene, pisao je pjesma, jednostavno došla je do mene nekim putem. I ti si je prepoznao, da, da. Ja sam je prepoznao i to je to. I bilo je još pjesama, naravno, ali većina pjesama, mam reći 90% pjesama, su namjenski pisane za mene. Imaš me jedna od njih, Boliš me, recimo, nije. Boliš me je pisana muzika, to je Sale Tropico, sjajnu muziku radio. Čim sam čuo muziku, ja sam znao da je to nešto posebno. Stvarno nije što moja pjesma, ali... I onda nije bilo dileme. Nije bilo dileme zaista ko će pisati tekst. Ja sam zvao Braju. A Braju sam zvao zato što sam često viđao kod žena na dole u opisu Dragan Brajuć. Ja nisam prije znao ko je Braja, znaš, ono, pa sam Google tražio. A zato si ga sad obožavaš. Sad mi je Braja ono isto kao guru. Kao Braja, da, da. Braja je Braja svima nama guru sada. I on kad je napisao, to ja sam rekao, šta je ovo vudu lutku, rekao, šta je... Ali kaže, to nikad nije otpio. Yes. Znaš, vudu lutku niko u životu nikad nije otpio. E, rekao, ako nije otpio, daj vamo da je otpio. E, znaš što sam nešto htjela da vam kažem? Evo, neka ovo bude posljednji kompliment večeras, da se ne pretvori sve. Ono što mi se dopada kod vas dvojice je što ja razumem ono što vi pevate. E, da, osjećam. Nikada se nije desilo da je kao, što je otpio ovo, pa da ja sad pevam nešto pogrešno. Ne, nego ja čujem i glasno to što vi pevate. Hvala mi je drago. Se to vežba? Ne, mislim da se ta stvar, kako ljudi to zovu emocijom, ne mora to nužno biti emocija. Emociju jako rijedak broj ljudi je imao, recimo kao što je Đole Balašević, Toma Zraković, koji su pisali svoje pjesme, znaš. Ali mi emociju prenesemo na neki malo drugačiji način. Mi nismo kantautor, nismo ih pisali, ali te pjesme doživljavamo kao svoje. To su životne pjesme, to su pjesme koje mi, jednostavno ja tako bar, vjerujem. Živimo ih prvo, da, moram. Nema veze što ih niste prošli, ali nema li to živite. Ja prošao u životu da mogu te pjesme, da mi pošalje neko da kaže me, ovo je moja autobiografija. Ali kad ti pevaš to emociju, nema da ćeš... Da. Ne razumem šta... E, ja sam to učio u školi. Da, bravo. A Mirza, mislim da... Mislim, to se na kraju krajeva... Sve je to talenat, ali smo te neke stvari... Ja sam to, Boga mi, učio u školi. To o čemu ti pričaš i u stvari... Ja ću javno reći, to je problem mikrofona i ozvučenja. To, taj detalj. Nije to, malo ima i forsiranja. Ali za ne pevaju mnogi pevači. Da, ima malo i forsiranja. Šta znači? I ono kao šedno... Imaju loše ozvučenje, znaš, i mikrofone. Ne, ne, to znači ovi što su malo kao... Ne, ima tačno u jednom, kod jednog određenog broja vaših kolega, tačno postoji taj jedan manir da prosto imaš utisak kao da žele da ih ne razumeju. Pa i kad peva pesmu na prvek. Jedino gore od toga, kad odmiču mikrofon metar. Jeste. E, to, da, to je. Ali evo, recimo, njegova pesma na playback i ja ne razumem šta peva. Ko? Ne pričam sad o reperima i to, pričam o pevačima. Mi ćemo malo braniti kolege, rećemo da je to malo do producenta možda. Da, dobro, ajde, neka bude. Ne, govorimo živim. Ne, to su krivi neki mali ljudi koji žive iza. E, to su ovi iza. Iza, da. Manir, fazon, nemam pojma, onako onaj... Ma dobro, jeste. Kao što ja kažem da ne postoji voditelj kakav je Dragana Katić. Dragana Katić, poštovani gledalci, verujte mi na reč, ja sam također voditelj, jedina ispravno, pravilno i dikcijski govori. Sve ostalo, ništa. Slažem se. Slažem se u potpunosti. Tako je. Svi volimo da slušamo Draganu Katić. Ja se slažem potpuno. Aj, vidim čudno. Kad vam treba nešto, neko da govori nešto za... Ti si, Dragana već dala glas. Dobro, sljedeću reklamu će ona da mi radi. Nego šta? Hvala, može, dogovorili smo. Dogovoreno. I divni ste, hvala vam, hvala vam od srca. Da, jesno. Evo, javno pred 2 miliona, molim lepo. Da. Dobro, Mirza nam je otpevao Nikome ne reč po našoj želji, a ti si se malo pre dvoumio da li da pevam ovu ili da pevam onu. Jer imaš dve neke omiljene koje voliš. Aj sad možda ili ne tu drugu. Hoću. Hoćeš? Hoću. Ovu drugu je... Kako se zove ta druga? Druga se zove Ptico bijela. Ptico bijela. I napisao je čovjek koga volimo i Mirza i ja mnogo. On se zove Dino Merlin. Dino, njega volimo svi. Svi ga volimo. Svi ga volimo. Dino, svi te volimo, ili svi vas volimo, izvinjavam se, i evo sada možemo da uživamo. Kad ne budu
igrala sjen. I kad voda ko zna koji put razvije sjen. I kad sve što je nekad bilo važno više ne bude. I kad te neke grube ruke snažno visna probude. Te noći kad mene cif na vrate po mene. Da me opet vrate natrag u bijele pene. I kad rasplete neko se drugo i sjedneš u krilo. Ja ni tad neću ništa protiv tebe, neću glugo bilo. Kada jednom budem ja ko snjegnica bijela, ne reci nikom da si me srela, a kamo li voljela. Kada jednom duša moja odleti od tijela, ne reci nikom da si me žena preko vode prevela. Kad mene cif na vrate po mene, da me opet vrate natrag u bijele pelene. I kad sve što je nekad bilo važno više ne bude. I kad te neke grube ruke snažno isna probude. Kada jednom budem ja ko snjegnica bijela, ne reci nikom da si me srela, a kamo li voljela. Kada jednom duša moja obleti od tijela, ne reci nikom da si me žela, preko vode prevela, preko vode prevela. Hvala. Bravo, momci, bravo, Čene. I taman sam imala drugu omiljenu pesmu i sad ću opet morati ovu da volim, pa ću vi otpevati neku drugu, pa ću tu voleti i sve tako. Strašna pjesma. Ali, i zaista, muzika i tekst, sve. Niko ne pjeva bolje od gospodina General Lončara. Da, da. Moram sad da kažem. Krenuli smo. Hvala. Da, to sigurno. Pa sve se čuje. Možemo mi da pričamo što tako. Možemo mi jedne i druge ovdje da udaramo po ramenu 5 dana, sve se čuje. Da. Volimo muziku, najiskrenije. To se vidi. Ja stvarno volimo muziku, ja živim za muziku i stvarno... Neka... Ova je tek znaš, a moj ne znaš, jel? Da. Ne mogu da se sjetim svega. Hoću da se boliš, me uvrštene repertoar. Evo, završeno. Uvrštena je, da. Šalim se, super. Pošto pevate emotivne pesme, pevate na emotivan način, jako vodite računa o tekstovima svojih da. Pesama, uz koju pesmu plačete? I da li ste zaplakali uz neku, ne mora da bude vaša pesma, pesma koja vas je baš onako pogodila i da ste pustili tu tešku mušku suzu? Ja ću reći da postoji jedna pesma koju ja ne mogu da pevam i jako je retko pevam, jako mi je traže na tim nekim velikim koncertima, a to je pesma koja se zove Strah me da te sanjam, koja je napisana za mog pokojnog brata, to je pisala velika Marina Tucaković, i tu pesmu jako retko pevam. I jako mi je teško da je pevam, najiskrenije. Ista pjesma, isto... A ja mi pevao, da. Iako je teško i za otpevati. Ali mene veže za mog rahmetli pokojnog djeda i za to mi nekako. Pjevao sam je na takmičenju, to žena zna, tražio sam matricu. Bilo mi je jako teško, ta zaista, nemam pojma,
nekako je toliko to specifičan taj tekst i toliko je težak, toliko je teška pjesma kao pjesma i tehnički, a Boga mi onako i na svaki drugi mogući način, tako da gdje god mogu da izbjegnem, izbjegnem je, ali volim je povremeno čuti. Kada ste u kafani, šta slušate? Koja je to muzika koju slušate u kafani baš? Naručujete, ne da slušate, nego naručujete u kafani, znamo šta se sluša, nego šta je ono što poručujete? Šta je ono, jeste razbili čašu nekad? Ja nisam, ja nemam. Ja jesam jednom razbio. Jesi, da. Kad? Uglavnom, znaš kako, pa ne znam, svadba je neki serođak ženio. A u kojim situacijama naručujete u kafani? Je li to kad je neke proslave ili ovako kad ste svojim prijateljima ili se napijete nekad? Pa ne naručujem ja nešto često pjesme. Znaš, nisam često nešto u kafani da imam priliku da naručujem. Jer dosta mi je ovog što radim, znaš, ovog mog posla, da bi sad nešto u nekom međuvremenu tom slobodnom koju imam išao u kafanu još dodatno onaj bio tamo, mislim, ne bi izdržao to zaista taj tempo. Ali kad naručujem, a rijetko su ti momenti zaista, volim Tomu recimo. Volim Kemu Montena. A od tih nekih pop pjesama, jedna od meni najdražih pjesama svih vremena je onako Stanica podlugovi od Zdravka Čolića. To. Ja moram da ispričam. Većinom se desi, ne od većinom, nego tako je. Moj brat Senad dolazi na odmor u Prijepolje, to je prvo ide na more, pa dođe u Prijepolje kad ja imam najviše posla, kad mi radimo te neke letnje turneje i tako dalje. Ali moram da nađem 2-3 dana ili jedan, ili nije ni važno koliko, uglavnom moram da nađem da dođem u Prijepolje. I naravno, ja kad dođem, kaže, večera ćemo malo, onako, kafa, pa ćemo sednemo i to traje do ujutru. I onda on ima te, većinom neko, on to se pripremi, većinom neko svira, neki tamburaš ili tako nešto. Imaju neko izučenje, tako onda on malo peva, jednom trenutku ovako mikrofon i kaže, pevaj. Pa napravio ti je uvod, sve ti je napravio, sve ti je omogućio. To je scenariju koji traje već dugi niz godina i bude nas malo, onako jedno odabrano društvo, bude svake godine. I uvijek idemo na kafu. A se to dešava iznoći noć. Tako da ja volim da poslušam i da na kraju krajeva ili da otpevam i ja pesmu Moje život i moje blago. U kafani baš volim tu. Moje život i blago. Da, to je sjajna pesma. Jest. Dobro, a kada je promocija vaših pesama u pitanju, sad ćemo čuti neku vašu pesmu. Kada je promocija vaših pesama u pitanju, jel gledate na to pred leto da izbacim pesmu, na jesen, pred novu godinu, ili kada ni tu ne taktizirate? Apsolutno ništa. Ja sam čak išao namerno kontra svega toga, to što si me pitala sada. Znaš, kao moraš izbaciti pred leto pesmu, onda letni hit. I onda svi odu na more i niko ne sluša pesmu. Mislim, malo je nebolo. Ja sam izbacivao pred leto baladu. Ja sam pred novu godinu izbacio Dio moga tijela. Ništa ni sa čim. Apsolutno nema blage veze. Balada onako 64 BPM-a. Znači, katastrofa što se tiče. Ali to ljudi slušaju. Ali mogu ti reći da je to dobro i da to može da bude dobar put i nauk tvojim kolegama. A je li to neki medija plan? Moru se ljudi zaljube. Zaljube i zamisli da čuju neku novu baladu i obično te morske ljubavi kratko traju. Ostaje različite su ljudi, Dragana. Ja najviše na svetu volim balade. Ja balade slušam u autu, leti na moru, za novu godinu, u jesenu, zimu. Ja balade volim, mene ne vezuju balade za godišnje vreme. Generalno ne volim te stereotipe. Ne volim da radim ono što je neko negde ispisao, neko rekao. Znaš, sad dolaze pametni čast svima, ali dolaze pa ne, sad mora, ovo, to, sad. 29. treći. Znači, ne bi mogao da imaš producenta. A nema šta tu vrstu medija plana, nego... Nema producenta, ali taj producent... Ne radi ovo što rade drugi producenti. Ne može biti pametniji od mene. Iz jednog prostog razloga što... Ne važi, obično iz obrnutog razloga uzmu producenta. Ja uzimam producenta, ako pričamo o muzičkom producentu, uvek... Ne o muzičkom, ja govorim o producentu generalno koji vodi računa kompletno o tvojoj karijeri. Ne može biti pametniji od mene samo iz jednog razloga što sam ja više na terenu nego on. Tako je, da. Znači, ja znam šta meni treba u trenutku ili mi ne treba. A što se tiče pesama, što se tiče odabira, ja tu nekako imam neku drugu krivu liniju, kao i Mirza, pa mi to nekako sami sa sobom. A ja koliko znam, dugme, recimo, Merlin, svaki put je album izlazi u decembru. Da, pa eto, nema pravila. Mislim, šta sad, ako nisu oni kalkulisali nešto, razumijem ošto. Nekako tada... To se od skora pojavi. Zato što se to... Sada se najmanje sluša, Dragana. Ne, ne sluša se, tad se najviše kupuje.
Tad je bila, to je bila logika u to vreme, da. Aj sad izbaci pesmu u decembru. Da. Aj sad izbaci album u decembru. Reći će ljudi, čekaj, vidim, ko je ono za novu godinu vama? Da. Mislim, znaš, malo ima to. Da, a ti si sad, s druge strane, deo jedne ogromne produkcije, korporacije, grand produkcije, ali nekako imam utisak da je Saša Popović i Žika Jakšić kao producenti su shvatili... Da treba da me puste, da ja... Da treba da te puste, da. Da. I da ti nepogrešivo plivaš u toj svojoj barci. Sad ću ja tebi da ispričam kako se to dešavalo. Kad sam ja pobjedio na takmičenju, ja sam imao spremnih pet pjesama. Pet pjesama je radio Braja. Jednu pjesmu je radio Amil Ojo i jednu je radio Hari Matahari. Znači, jedine dvije pjesme koje sam ja izabrao su bile od Loje i Matahari. Ove nisam ni čuo bio, znači samo mi je rečeno imaš super pjesme neke. Tamo je bilo je 100 kafana, bilo je stvarno dobrih pjesama. I to je bila sreća da je Braja tad negdje pogodio. Ali opet, nisam ja tu pronašao sebe koliko sam se pronašao nakon dvije godine u nekim pjesmama koje sam lično ja izabrao. Tako je. A kada sam, recimo, to moram sad za direktora da kaže, kada sam otišao kod Popovića sa Bolišme i odnio mu on poslušao i kaže... Ma dobro je to, ali tebi treba nešto ljetna. Da, on ne voli balade, on ne voli balade. Ja sam shvatio to posle. Ne zato što je to loša pjesma, nego zato što on jednostavno voli brze pjesme. On voli brze. Da. Dobro, voli brze pjesme. Leti, slučajno baladu, mora brza. Onda sam rekao, evo da se dogovorimo. Ja sam pao, sam se ubio. Ako ovo ne bude kako treba, evo, ja ću svoju karijeru dati u tuđe ruke, ako dvije, tri fulim za redom, znači nisam normalno, nešto nije u redu sa mnom. I onda sam ja izbacio, boliš me, imaš me. Da, i posle je sve ovo istorija. I onda sam bio u fazonu, pa dobro, mislim, očigledno da znam izabrati sebi pjesmu. A biram je tako što kad je dobijem, sjednem kući u miru onako i odsviram uz gitaru. I ako se može to uz gitaru doživjeti, osvirati, osjetiti, to je prava pjesma. Ali puštaš mami i tati? Pre nego što izađe. Ili ih sad izbaciš opet iz kuće pa uz gitaru sam preslušaš. Neki dan je bila situacija, ja često dođem kući tako i kažem onaj, ajde sjedite sestra, otac, mati, da čujemo neke pjesme. I sad neke pjesme, recimo, koje ja znam i osjetim da je to već ono prevaziđeno i već smo to čuli, otcu se, na primjer, svidi. Ja njemu pustim Mjesto zločina i ocinu pjesmu koja je onako jako, jako dobro prošla. Kaže, ovo ti je najgora pjesma. Ovo ti je najgora pjesma do sad. Kažem, ova pjesma će biti, ne znamo će li bi mega hit, ali će da bude, dobro će da prođe. Nema šanse i prođe dobro. I ne dolazi snove, isto to, onaj nije bio nešto oduševljen, ali sa imaš me, sa boliš me bio zaista oduševljen. A kad je čuo ti i ja? Isto je bio oduševljen. Ali kod njega je to onako ili je crno ili bijelo, kod njega nema sredine. Pa dobro, znaš šta, onda po tati može šta što da znaš. Pa mogu, znaš. Šta će proći? Ono što mu se ne dopada, 100% prolazi. Tu nema govora. Što me kaže, pita, znaš, onaj, ako ti se ne sviđa mišljenja, kaže, nije da mi se ne sviđa. Ja volim kad ti meni kažeš da nešto stvarno ne valja, jer dva puta si rekao da ne valja, pa je dobro prošlo. Znam da je to to. Onda ćemo sad otpevamo ti i ja, odnosno ti ćeš da otpevaš, a mi ćemo da uživamo za tvog tatu i za porodicu Selimovića. Pozdrav za roditelje i sestru. Pozdravljamo ih puno. Izvoli, Mirza Selimović, ti i ja. Tu ne možemo sjedeći. Pevaš ozbiljno visoko, a pevaš kao da kad mi razgovaramo. Nekako bez napora, bez... Pa prirodno, mislim, kao i Dženanu isto, to mi je ona prirodno tako jednostavno. Njemu možda više, njemu prirodnije, jer on i kad priča, priča visoko, znaš, kao Dino Merlin. Ne znam, Boga. Ali u suštini... Nije to ni bitno sad da li je to visoko ili nije, bitno je da ti ljudi veruju da je dobro, znaš. Da dobro zvuči. Pričali smo evo o tome šta slušate, koliko volite, kako pišete, kakvu muziku birate. Jel postoji ona muzika i ona mesta na koja ne možete da odete i da slušate tu muziku? Jednostavno, niti je razumete, niti vas na bilo koji način interesuje, dira, ne shvatate je... Ili, što bi rekli, grozna vam je. Neće, oni su pristojni, neće oni nikad. Pa zašto? Kad je nova emisija, nikad nije kasno. Dobro. Nema, mislim, šta znam. Pa mora da, mislim, ono... Pa možda se ne pronalazimo u nekim momentima koji su, recimo, trend današnjice. Ne da ja sad to ne mogu... Ovo trap, rap, to već kako... Ne znam kako se zove, možda se ne pronalazim, ali
Ne mogu da kažem, ja za sebe ne mogu da kažem, vjerojatno će mi za potvrditi, da to nismo čuli. I meni to ne smeta, ali sad ako me pitaš da li bi otišao na nastupi da slušam celu noć, pa verovatno ne bih. Da. Nime ništa, ne smeta me, apsolutno. Pritom, neke od ljudi koji se bave time i poznaju. Poznajemo, da. Apsolutna podrška i super, naravno. Svi imaju neko svoje pače svog neba i ali da onda ode da buži, vam pre bi odiš u kafanu. Pa to, to. A tako i kao i kod nas, kad nas kolege zovu u neku emisiju koja ti se ne sviđa, a ti zbog kolega, pa tu malo budeš fin, pristojan, pa šta ćeš? Da. Tako je i on. Pa dobro, ne, ali prosto me zanimalo, čini mi se i gledalce, da li stvarno postoji. Imam ja sad pitanje za tebe, mogu li? Može, da. Da li postoji neki sagovornik s kojim ne možeš da pričaš i dan danas? Nemoj da mi kažeš ime njegovo. Postoji, kako ne. Hvala ti. Kako ne. Ništa, hvala ti. Hvala ti na pitanju. Hvala ti na pitanju kao da sam rekla. Olakšala sam se. Tako da, pa to je, meni recimo ta muzika, kako bi rekao, ta neka trend muzika, čisto zna da podigne raspoloženje. Ne sad zato što sam ja oduševljen tekstovima ili nešto, nego jednostavno ima taj neki pokret, znaš. Da, ima to. I to je super, znaš. Meni to apsolutno ne smeta. Dobro, ali sve u svoje vreme, pretpostavljam da... Tako je. A nekad sam u fazonu, cijeli dan bi samo slušao balade i... Da, jeste. U behutu, što bi rekli kod nas. A, Dženane, koja je tvoja omiljena pesma? Ne tvoja, nego koju pesmu voliš najviše od svih pesama koje su otpevali svi unazad? Mislim na domaći pop. Da je tuga... Kad kažem domaći pop, mislim na region čitav. Da je tuga snijeg Dina Merlin. Aha, znači negde je Merlin, Merlin je tvoj senzibilitet. Da. Da. Tvoja duša. Da, nekako. Jesi imao prilike da sarađuješ sa njim? Stoji to nešto nama da ćemo jednog dana imati neku pesmu. Susreta sam imao više i čak sam i bio gost na nekim njegovim koncertima i svirao sa svojim bendom. Jako poštujem njegov rad i jako volim to što radi. Tako je. Mislim, kad si me sad pitala o tom nekom popu... Da, pa zanima me pop. O roku, moram i rok da pomenem, ne vredi, nemoj da me... Postoji tu grupa Kerber i postoji grupa koja se zove, koja je nekako beležila moje detinjstvo, propratno bila... Crvena jabuka. Nije. Bijelo dugme. I ja tvrdim da, evo, odgovorno tvrdim na televiziji da znam više Bregovićevih pesama nego on sam. Da, pa vrlo moguće. Vrlo moguće da je to tačno. Znam i da odsviram i da otpevam. Da, dobro. Ja ne znam ni jedno ni drugo, ali znam reči. Čini mi se gotovo svih pesama koje je napisao, jer negde mi je bio nezamisliv dan. Bez dugmeta. Nezamisliv dan mi je bio. Znači, to, posebno iz tog perioda Željka Bebeka i to, znači, prosto nisam mogla zamislim da ja ne čujem, ali nekoliko puta one singlice da vrtim dok su bile, pa onda albumi da puštam na gramofon. Da objasnimo, gledaćemo šta je gramofon. Nismo generacija. Da, ali znamo šta je gramofon. Zna da okrene telefon fiksni, zna da se zove. Da, znači pamti to. S druge strane, ja sam isto Dino Merlin, ali sam i Oliver Dragović mnogo. Mnogo više Oliver Dragović, tako da. Ali odlično znam isto i šta je Odavde do neba. I ja znam. Hoćeš li nam otpevati? Hoću. Ko je radio pesmu? Pa, Bane. Bane Opačić. Bane, evo tu pesmu je, na primjer, pozvao me i rekao, imam pesmu. I ti si odmah... Da, odmah isti si. Odmah si je ščepao. Da. Ajmo. Dženo Lončarević, Odavde do neba. Do neba. I nazad. Da. Čekam sam, ti si greška koju ponavljam. I kad sve ide, sve ne ide mi. I kad sve imam, a gde si mi ti? Moj stari san, ne dosanjam. Niko ko ljubav se ne sveti i ništa ko srce ne pamti. O tebi ne znam da pomislim zlo. Odavde do neba nazad, rekla si mi jednom, da sam čovek pored kog bi starila.
da dam, još ne znam da te ne sanjam. I kad sve ide, sve ne ide mi, i kad sve imam, a gde si mi ti, moj stari san, ne to sanjam. Niko ko ljubav se ne sveti, i ništa ko srce ne pamti, a tebi ne znam da pomislim zlo. Odavde do meba nazad, rekla si mi jedno, da sam čovek pored ko bi starila. Sveti, i ništa ko srce ne pamti, al tebi ne znam da pomislim zlo. Odavde do neba nazad, rekla si mi jedno, da sam čovek pored ko bi starila. Jao, moramo jedno pozvati Baneta Opačića ovde, jer neko ko napiše jer u dušu, dušu si mi stavila, je van zemaljac, nije čovjek. Nismo se dotakli telom. Tako je, ne, moramo ga jednom ovde dovesti. Da. Ali pre svega toga moramo od nečega i da živimo. Tako je. Ajmo da živimo od reklame. Da vidimo kakve sad imamo reklame. Mene zanima, mora i vas da zanima. Nama su se dopale reklame, sigurna sam da su se dopale i vama reklame, ali verovatno ste se pitali šta će biti posle reklama, da li će biti još uvijek žive muzike, naravno da će biti. Mirza nam je ostao duža, rekao je da Stanica Podlugovi negde je njegova pesma, ali ima još? Ima, pa ima jedno 5-6 pjesama. Ajde. Pa ne znam, sad Đolete Balaševića neke... Pa Merlin... Dino Merlin, Prokleto me Bog stvorio, recimo, jedna od meni najdražih. Onda, šta sam htio da... Dugme, Da te Bog do ne volim, Crvena jabuka, Sanjati kad kazaljke se poklopi. Te neke one balade, mislim, ja sam taj tip, inače. I ja isto. Koji uživa u baladama najviše. I, a šta ćeš sada? A sada ću otpjevati jednu pjesmu jednog velikog, velikog čovjeka, umjetnika, to je koji je bio zaista onako... specifičan, nevjerovatan, to je Toma Zdravković, a pjesmu je napisao isto jedan nevjerovatan čovjek koji se zvao Kemal Monteno. Jeste. Pjesme moje. Jesi li gledao možda film Toma? Nisam slušao, gledao sam neke inserte filma, sad sam baš malo pričao sa Pejovićem. Čuo sam, kritike su strahovito dobre. Mislim da ću ovih dana dođe da ga pogledam. Povedi devojku i nemojte kupovati kokice, nego lepo maramice u džep, pošto će trebati i to više komada. Ti gledao film? Nisam. Molim te. Ali moram. Poveć u dženan. Zvao me, Acu me zove čak. Jer vi ste od emocije satkani, vi to morate da pogledate. Da, moram. Plakaće, izovite me ili mi pustite samo poruku posle filma, eto. Šta ti puštamo poruku, se isplačemo. Aj s nama. Ne, a hajde, hoću. Da, da. Ili ne, mislila sam kad se završi film. Ne, tokom filma, da, hoću. Ali stvarno, dosta ljudi, onako, ljudi od kojih nisam očekivao
su izgovorili to što si ti rekla. Nisam čuo ni jednu, evo, ja nisam gledao film, nisam čuo ni jedan loš komentar, nikakvu negativnu. Kakav loš? Apsolutno, ni od koga. Zato što film nije istinska Tomina biografija, ali je istinska Tomina emocija. I to je, i svako se tu pronašao, svako je svoj život proživao gledajući Tomin film. Volimo našeg brata Acu Pejića. I Željka Joksimovića. I Željka, obavezno, da, i Željka. Sjajnog Željka koji je napisao vrhunsku muziku i bijelu koju sve to... Tako je, ekranizovao. I bravo glumci, bravo svi, ali bravo ti za izbor pesme. Ajde, hoćemo li da čujemo Mirzu kao Tomu Zdravković? Joj, pesme moje. Jednog dana kada odem, jednog dana kada odem ja, ostavit ću pesme moje, da ju staro društvo zapeva. Pesme moje, pesme moje, ni za što me ne krivite, ostanite s drugovima. Mesto mene život živite. O danka, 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 o Marija. Ej, branka, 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 prokleta ova nedelja. O majko što me rodi, kad sreće nemam ja. Dotako sam života, proklete ova nedelja. Svoju. Dao sam dane mladosti, delio sam život s vama, moje tuge, moje radosti. Pesme moje, pesme moje, ni zašto me ne krivite, ostanite s drugovima, i za mene život živite. Evo, Ivan klima glavom i kaže au. Da. Tako da, ovaj... A kako je otpevao nekako... Malo je povuko, da. Prosto, Tome je toliko bio specifičan. Jeste. O tome smo baš pričali kad je Acu bio ovde. Toliko je specifičan bio i da prosto kogod peva nekako povuče ovaj... Acu najbolje. Da. Acu to zna najbolje. Niko, ne mislim da niko ne bi to mogao onaj... uraditi kao što je on uradio. Ne, stvarno sam. Da, pričali su o tom, mi ne znamo, kažemo, opet povlačim to stalno da nismo muzički potkovani, ali taj vibrato koji je Toma imao, Aca generalno nema, on skraćio, ali u filmu je otpevao taj vibrato. Zato što ga je producirao Željko Joksimović, zato što Aca to radi fenomenalno. Da, da, pa kaže da su u studiju provodili sate i sate, pevali i to... Mislim, to je zaista koska, to je bilo ono. Kad sam čuo, nisam mogao da vjerujem. Jer mi smo, ja sam to čuo i prije, on je meni to negdje pustio, bili smo na nekoj emisiji. Ja kažem, šta je ovo? Kao pa za film.
To ti pevaš, pa da, pa nevjerovatno. Zaista mi je bilo nevjerovatno koliko je uspio da ga dočara. Jest. I sve je nekako 80 i neka i 70 i neka. Ceo film, da ne pričamo sad o filmu, nije važno. Voliš da, je li imaš tom u svom repertuaru? Imam, kako ne. Sigurno 4-5 više pjesama za večer. Tominih. Imaš i ti, Džana, ne? Naravno. Naravno i mislim da noć ne može proći bez Tominih pjesama. Stvarno, najiskrenije. Da, ali ti nekako umeš i da izabereš pesmu koja nije svima poznata. A napravi od nje... Pa od nje napraviš poznatu pesmu. Napraviš hit i onda svi kažu, jao što Džena nima pesme. Jeste, i onda posle dešavaju se čudne stvari. Ali dobro, generalno moram još jednom, ovo sam rekao x puta, moram još jednom ponoviti da nikada nisam prisvajao tuđe pesme. Da ih nikada nisam... Nikada, pa tamo vam posla, nikada to nisi ni rekao. Da. Pa moram to da naglasim iz više razloga. O razlozima nećemo ovako pred kamerama. Znam, ali svi ti ljudi koji si pesme pevao bi trebali da ti drže sliku u kući. E, pa sad o tim detaljima ne bi. Pa dobro, ne moraš ti, evo ja ću, ja kažem. Dobro, ali trebali bi da govore ovaj čovek je zaslušan što ja danas pevam još uvijek. Ja sam stvarno, iskreno i srcem i dušom pevao sve moguće pesme koje sam ikada otpevao. Zato što su ti se dopale, zato si ih pevao. Samo iz tog razloga. Recimo, moramo pomenuti pokojnu Donu Ares, koja je došla lepo na splav na kom sam ja radila, rekla hvala ti. Možda bi neko i čuo, možda bi došla ova pesma na neki drugi način, ali hvala ti što je došla ovim putem. Jeste, ona je bila sjajna. Tako da... Ništa nisam radio ja sad to nešto da bih ja... Nego eto, jednostavno ja sam tu pesmu pevao pre nego što su je ljudi čuli što je postala ono što jeste. Ja sam je pevao na svojim nastupima sigurno... Ona je i govorila da je u Srbiju došla i počela da radi zahvaljujući i tome što su ti pesmu ispopularali. Tako i nekih drugih pesama i drugih. Tako da volim nekako da... Ja volim da tragam za tim nekim pesmama, a imam i tu jednog jako bitnog čoveka u svom životu koga mnogo volim i cenim i poštujem. To je moj Emir Zukić koji svira klavijaturu sa mnom ceo život. I on je taj koji nešto pronađe. Djenka me zove. Slušaj ovo, čovječ, ovo nikad niko nije otpeo. I onda mi pusti tako, ne znam, neku pesmu i tako da se, eto, nadograđujemo se. A je jedna od tih pesama i ova što ćemo sada čuti? Jeste. Mislim da ovu pesmu malo ljudi zna ili ako sada ne budu oni koji znaju, znamo je svi, ali Vozovi moji prolaze isto Tomina pesma. Nije toliko poznata kao što je Pesme moje, kao što je, ne znam, Sviraj. Ali bit će posle ove emisije. Biće posle ove emisije. Ali eto, fino je posjetiti se na jednu od tih pesama. Ja, naravno, tekst znam površno, tako da ću se... Nema veze. Naravno. Ali znam. Vidiš koliko su oni slični? I kada pevaju, evo, pretpostavljam da se niste dogovorili, aj zajedno dopevamo Tomu. Nismo, stvarno. Bila je opcija da izaberemo... Kad smo došli danas ovdje, bila je ti Tom. Da. Skoro sve isto, tako da ono... Pa skoro sve isto, da. Isti se pronalaze, jel? Jeste. Eto, može. Može. Evo, Ivan je spreman, momci su spremni. Dragane i ja ćemo da uživamo. Kako je divno raditi ovaj posao. Hvala vam. Lako i lepo. Hvala vam. Bledi dani mog detinstva, ko jesenja kiša na putu, cigare što prati. Umornim korakom život gazim, starim manema, gdje da se vrati. Umornim korakom život gazim, starim manema, gde da se vrati. Vozovi moji prolaze, godine od mene beže, ljubavi moje odlaze, svakim danom sve mi je teže. Vozovi moji prolaze, I'm
duge noći kao vrata što zauvek za mene ostaju zatvorena. Mutnim pogledom gledam u sutra jer ko zna šta još život mi sprema. Sprema. Vozovi moji prolaze, godine od mene beže, ljubavi moje odlaze, svakim danom sve mi je teže. Vozovi moji Bravo. Kakva pesma, ja se sad sećam, čulo sam je poslednji put možda pre 20-30 godina. Ako, stvarno, ako ne i više... Baca peva ovu pesmu često, tako da... Ali je baš onako teška životna istinita. Yes. Ali, da. Starima nemam, da se vratim. Nemoj da je baš istinita, molim te. Pa jeste istinita, šta da radimo. Neko će nas nekad negde čekati. Da. A jel su ovo te pesme... što ste večeras pevali, je li to negde otprilike ste vi, vas dvojica? 100%. Pa ne bi izabrali zaista. Da. Ima tu još, da. Ima tu Čole, ima tu... Dobro, da. Naravno, nego... Ali to je taj neki... Senzibilit. Taj nit. Ova emisija taj trajala 10 sati. Je, slažem. Možemo da i Oliver da... Da, slažem. Stvarno, mislim, ja... Ono... Ali to je, to je to što je... Da li dušu, bilo mi interesantno... Dušu stavite, da. Da sam znala za muzički ukus tvoje majke, nekako bih te zamolila da nešto od Miše Kovača da opevaš, ali bi prosto bilo neobično i čudno baš da ti... Samo jedna ljubav, pokuca na vrata... Da. Evo sam u tim nekim serijalima. Ja volim... Da vam je žao što ovako polako privodimo kraju? Da. Izvini, prekinula sam. Pa jeste. Nećete da plaćate? Nećemo, zovite nas opet doći. Hoćemo, to sigurno. Stvarno, evo, najiskrenije. Sigurno. Jedna velika pohvala za Grand produkciju i velika pohvala za vas dve, što postoji ovakva emisija gde mi možemo nešto da pevamo o ovom narodu uživo. Tako, i što postoji ovakav orkestar koji može to da isprati sve. Momci, divni. Apsolutno. Jeste, da. Kad ćemo igrati tenis? Ne može svaki... Ne može svaki orkestar. Samo da ih pitamo da najave nešto. Možda imate neke nastupe koje bi trebalo najaviti. Ja sviramo sljedeći ovaj naredni vikend. Stalno svirate, dobro. Sviramo i lepo nam je što sviramo i stvarno... Jel postavljate na svoje Instagram stranice gde ste, da ljudi mogu da vas vide? Da, često i nekako apel ljudima kako god da ovo shvatili, ajde da izađemo iz svega ovoga. Što nas nekako malo smara, da ne nosimo više krpe na ustima i budimo pametni. Eto, samo ja ću to reći. Tako je. Tako je. A vi budite i dalje tako dobri i emotivni. Hvala puno. Bićemo. I mega divni, i pristojni, i popularni, i pevajte ovu divnu muziku i ja ću imati šta da slušam u svojim kolima. Hvala vam puno. Najiskrenije. Poštovani gledalci, evo došao je kraj još jedne izuzetne emisije, a sad malo mi. Nadam se da je ovo bila prava preporuka da i reprizu pogledate u 23 časa i ujutru u 9. Vidimo se sledećeg utorka. Lako noć, prijatno. Tako je i ja vas pozdravljam. Naravno, vidimo se sledećeg utorka. Ne zaboravite da morate da gledate ovu emisiju. Ako je ne gledate, onda nešto nije u redu s vama. Morate da popravite svoj muzički ukus, onda gledate u 23, pa ujutru u 9. Pa se onda čujemo sledećeg utorka da vidimo da li je nešto bilo u redu ili ne. Svakako za kraj orkestar Ivana Radovanovića, a mi se vidimo sledećeg utorka. Thank you.
Thank you.